Oprostite što na vaše lepo i ljubazno pismo odgovaram ovako neraspoložena, pa i tužna ako baš hoćete. Ali otkako ste vi, Srbi, otišli sa Krfa, ja se još nisam razveselila. To vele sve žene koje žive na ovom malom ostrvu. Za poslednje 3 godine toliko sam se bila navikla na ta pitoma lica vaših vojnika, na njihove tople poglede i dobroćudne oči. Ha, čudna ste rasa vi, Srbi. Jedan ruski pukovnik mi reče da je to osobina svih Slovena, ta toplina. A dok ste bili ovde, proživjeli smo lepo i prijatno, zar ne? Svakog dana trčala sam na prozor da vidim kakvog poznatog srpskog oficira, samo da mi se onako lepo javi i prijatno osmehne. Ma, to mi je bilo dosta za ceo taj dan. A sad? Krf je sad onakav kakav je bio pre 1915. Onemeo. Ne peva se više. A vaš narod stalno peva. I na to pevanje i taj žagor bila sam se toliko navikla. Možete da me smatrate za najvećeg neprijatelja vašeg naroda, jer ja sam uvek želela da se što kasnije vratite u svoju otadžbinu, u Srbiju. Došli ste, pokazali nam šta je život i otišli. Blago onim devojkama koje su Srbiju odveli odavde i spasili. Spasili života na ovom ljubavnom ostrvu. Ostrovu punom sunca i čemu prese. Ali ostrovu bez ljubavi.